Koliko ste negde i sami učestvovali u određivanju ovog novog koncepta koji se već vidim po prvoj emisiji, po rejtinzima, dopao publici, uveli ste i ove neke slepe audicije, specijalne članove žirija, to ste vi, Saša. Pa mi smo dugo razmišljali jednostavno o toj priči, o toj nekakvoj novoj koncepciji, zato što sve što dugo traju, u stvari ti televizijski formati koji dugo traju, jednostavno postoji uvijek problem jednostavno tog medijskog, znate, zasićenja. Znači to vam isto kao kad jedete jednu tortu, kolač, jedete svaki dan ili godinu dana. Tako da je to jedna priča kojoj je okosnica, moram da priznam, da su bili Saša Popović i Žika Jakšić. Ja sam se tu nadovezala sa par nekakvih detalja. Odlučili smo da i ja učestvujem u čitavoj toj priči. Mada sam naporno Jako je naporno. Snimanja zaista traju, mada smo mi poznati smo kao produkcija koja radimo veoma brzo i efikasno. Međutim, sa ovom ekipom ljudi sa kojima sada radimo i sarađujemo, znači sa Draganom Bosancem, sa Snežanom Đurišić, sa predsjednikom žirija Šabanom Šaolićem, Zoricom Brucik i naravno Acom Lukasom, oni su toliko interesantni i oštri. Oni su uopšte veoma kontradiktorne ličnosti. Svi su veoma interesanti na svoj način i moram priznati da su vrlo zabavni, jer treba provesti 5-6 sati, a biti isto toliko, potruditi se i kolegijalno i ljudski i profesionalno, znate, da svi mi zajedno jednostavno izdržimo, nego da nam bude zabavno i interesantno u čitavoj toj priči. Toliko je tih talent show programa, da tako kažem, a samo Zvezda Granda rade od svih koji su nekada nešto navodno postali u tim show programima, pa me prosto zanima, ima neki tajni recept i da li je tajni recept u tome što dolazi posle, dakle, nakon što neko ne samo bude pobednik, nego možda finalista, to što je poznato da... Pa ja ću vam reći, mislim, tajna čitavog tog sistema je prvo u vrsti muzike koju oni pevaju. Zato što čitava nacija i ceo naš region, mi smo Balkanci i ovo je Balkan i ovde ljudi izuzetno vole mešavinu, vole znači izvornu narodnu muziku, novokomponovanu narodnu muziku i vole mešavinu popa i folka. Znači nešto ono s čime sam ja krenula, znači to s čime sam ja počela, Čačak, Mile voli disko, Dama iz Londona, to su pesme koje su bile mešavina, znači popa, roka i folka, dok je recimo, ne znam, Mače moje, Perice moje, Merice, ne znam, ja uvek snimim dosta pesama i, kako bih ja rekla, pop pesama, ali publika u našem regionu, oni vole jednostavno folk, ili kako bih ja rekla folk pop. A drugo, mislim da tu ima dosta i bit će sada dosta interesantnih i jako, jako zanimljivih likova, koji su jednostavno narodu i publici zanimljivi. I za kraj, srećan rođendan unapred. Jao, puno vam hvala. Svakome ko vas gleda i na ovom snimku i na fotografijama, čini se da je za vas negde vreme stalo, ili se vi tako osjećate? Pa ja iskreno da vam kažem da sam, kad sam napunila 50 godina, jednostavno sam prestala da brojim godine i da mislim da čovek treba da odiše nekom svojom radnom i pozitivnom energijom i ne treba, sve su godine lepe i u svim godinama treba uživati i treba se baviti naravno nečim što jednostavno može da vas ispunjava, a čim ste ispunjeni vi sa pozitivnom energijom, onda možete to i da prenesete jednostavno na druge, jer ta energija je nešto što svaki čovek vidi i to se jednostavno osjeća. Ja to mogu negde da, kako da vam kažem, čini mi se mogu da dotaknem. Jako osjećam tu dobru i negativnu, i pozitivnu, znači i negativnu energiju osjećam kod ljudi. Jel onda ono, Bjelogrliću dobrodošao, znači dobrodošao u klub? Pa ja nisam htela da kažem, kad sam htela sam da napišem na Twitteru dobrodošao u klub, ali da me neko pogrešno ne shvati, zato što je Severina imala onu pesmu, pa da ne napravim nekakav asocijaciju na nešto što nema veze, nego samo dobro došao u klub 50. godina, onda sto boga mi već 60. Srce svoje čujem, znam da nikad ništa nisi dao, a ipak sve ti dugo.